Pozdrav društvo, dobrodošli na kanal Danijelina kuhinja i u moje malo carstvo. Idemo društvo danas da napravimo nešto što je mnogo zanimljivo, svakako obično neobično, eto tako ćemo kažemo. Imamo pripremljeno brašno, u njega ćemo stavimo mleko u prahu, koje nije obavezno odmah da se razumemo, šećer, kvasac, nešto malo soli. To ćemo da promešamo. I pre nego što počnemo da bilo šta radimo drugo, ovdje imamo sir, imamo jaje. Uzet ćemo, samo da ja malo ovo raskrčem ovdje, ove stopice su baš čvrste. Nadam se da kamera hvata što radim. Uzet ćemo sir, bilo koji krem sir, dolazi u obzir, samo nemojte da je mnogo slan. U sir ćemo lupamo 2 jaja. Ovako. Dodat ćemo malo ulja. I nešto malo mleka. Sad ćemo ovu smesu da sjedinimo. Ovako. Ovo je sir, jaja, ulje i mleko. Pa idemo dalje. Dobijenu smesu od sira i jaja, malo ulja i malo mleka ćemo saspemo u ono brašno. Sasućemo u ono brašno. Ovako. Dodat ćemo ostatak mleka i spremit ćemo ovako još jednu kockicu margarina. Margarin je naravno stajao na sobnoj temperaturi i napravit ćemo nežno i meko testo koje se nigde ne lepi. U skoro umešano testo dodat ćemo i onu kockicu margarina koju smo spremili i sad ćemo pustiti da se testo sjedini. Dobijeno testo ćemo ostaviti da naraste, zavisno od temperature i samog brašna i kvasca, bezmalo dok se ne udvostruči. Kad se udvostruči, u međuvremenu ćemo spremiti i sam fil koji nam treba i idemo dalje. Društvo, kao što rekoh, dok je naše testo raslo, evo ga ovdje već gotovo, mi smo u međuvremenu izrendali bilo koji tvrdi sir koji može da se topi, treba će nam. I treba će nam roštilj i mleveno meso. Ja ovdje imam već pripremljeno gotovo kupljeno, tako da ništa nisam stavljala u njega, nego tako kako je. A ukoliko kupujete samo mleveno meso i pravite kući roštilj meso, zna se već šta ide. I luk, i jaje, i začin, i sve po potrebi. Sad ćemo uzeti lepo ovo naše testo. I tako kako je, samo ćemo ga blago razvući. Koliko god ono samo dozvoljava. Kad smo razvukli testo onoliko tanko koliko ono samo dozvoljava, a to je, verujte mi, poprilično tanko, imamo ovdje nešto malo istopljenog margarina kojim ćemo samo ovako premazati skroz ovo naše testo i naravno spremit ćete podmazan pleh. Ja sam ovog puta rešila da to bude ovako 1/4 oblik. To su oni srebrni plehovi, svi ih imamo u kući, to je neka standardna veličina. Primetili ste da ja jako retko dajem samu veličinu pleha, jer za Boga miloga stavit ćete ono što imate, nećete da idete i kupujete pleh samo zato što sam ja rekao da je promer pleha 35x25. Mislim, svako koristi ono što ima, jel? Kad smo ovako premazali ovo naše testo, sad ćemo uzeti ono roštilj meso i nanećemo ga u tankom sloju. Bukvalno ćemo ga mazati ovako. Znači, celu površinu mesa, testa ćemo premazati ovako mesom i jedino što nećemo ići do kraja testa, nego tik uz ivicu da možemo lepo da ga zamotamo pa da ne curi na sve strane.
Evo ga društvo, kad smo rasporedili ovo naše meso, samo ćemo uzeti, bukvalno ćemo prošaputati ovako sir, gore čisto malo, znači ne treba tu toga mnogo, ostatak, veći deo sira ide preko svega ovoga, a ovo u sredini samo malo, čisto da kažemo, eto, stavili smo. Izvinjavam se svima. I sad ćemo lepo ovo sve da upakujemo u jednu lepu rolnu. Potrudit ćemo se da ta rolna bude lepa. Evo ga. Opa. I to je ono klasično motanje, znači nikakva nauka. Ne znam ko mi reče da se oduševi kad kažem nikakva nauka. Pa zaista nije, mislim, motanje testa u rolnu. Zašto bi to bila neka nauka? Kad upakujemo tako u rolnu, ona je lepa i velika naravno, možete ovako sad, tu rolnu koju ste dobili, da okrenete ovako pa ovaj spoj malo da ispritiskate čisto da se ne bi rascvetalo, ali nema potrebe, neće ono nigde. I sad ćemo da uzmemo onaj naš pleh koji smo spremili. Uzmemo lepo neki nož ili nešto, neku seckalicu u svakom slučaju i sečemo parče. Evo, znači ti parčići ne trebaju biti deblji od recimo, šta ja znam, santimetar, eventualno santimetar i po. I poslagat ćemo ih tako da gledaju na gore. Znači kao ružice one da pravimo umjesto baklave. Evo ga. I sad tako u celom plehu. Kad smo posložili sve u ovaj naš pleh, samo ćemo uzeti ostatak onog margarina istopljenog i svaku od ovih, ajde nazvat ćemo ih ružica, ćemo ovako malo da potopimo, stavit ćemo malo margarina na nju, pustit ćemo da testo naraste, da se još odmori, a onda ćemo na to da prospemo i ostatak onog sira. I sad ću vam pokazati, pošto vas neću maltretiram time i da s posipanjem sira, mislim, tim baš da vas maltretiram i da vas davim nemam nameru. Ali sad ću vam pokažem otprilike količinski koliko je to na svako ovo parče. Znači, nek to bude recimo ova količina i samo se spusti ovako. Ono pada na sve strane, nije nikakav problem. Znači, kad se testo odmori i kad naraste, stavit ćemo tako sir i ide u zagrejanu rednu na nekih 180 stepeni, možda nekih 25 minuta do pola sata. I evo ga društvo, nakon nekih pola sata u redni, ova naša čudna pogača je gotova. Ja ću samo čisto dekoracije radi ovako da stavim po polovinu paradajza onog čeri na nju. Pustit ćemo na trenutak da stane, pa ćemo da vidimo i taj čuveni presek kako ona izgleda u samom svom središtu, jel? Naravno da ovaj paradajz nije obavezan, nigde ne piše da mora, možete staviti malo pavlake ili nekog tvrdog sira, pa na to da stavite i čeri paradajz, možete ostaviti tako. Zaista nema pravila, ona je takva kakva je. Pa ćemo, kažem, sačekati da vidimo kako ona izgleda unutra. Evo je društvo, prošlo je neko vreme, još je ona vruća, mogla bi ona još da stoji, ali ajte da vidimo šta smo u stvari dobili. Ovaj sir, pogledajte ovo. I naravno, kad se otvori, unutra je i samo meso. I diše i miriše. Vidjeli ste sami, vrlo neobično testo, priznaćete, s jedne strane, a s druge strane krajnji proizvod je zaista zanimljiv. Pa ukoliko vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal, imate ono zvonce da kliknete, dobijete obaveštenje kad postavim novo video, a ukoliko neko želi da me kontaktira, već zna kako. Prijetno vam bilo i uživajte.